E, daj da vidim sad da proverim ta kolena, mislim, zbog godina. Da li može odmah skočiš ovde na kanabe? Pa naravno da mogu, zar sumnjaš? E, a dok ne dođe Aca na svoje mesto, reci mi o toj nacionalnoj nagradi. Da, nacionalni umetnik. Da, nacionalni umetnik, da. Nacionalni umetnik, za mene odavno nacionalni umetnik. SEMU, Savez estradnih umetnika Srbije. To je najviše priznanje koje postoji u našem poslu, da kažem tako. Tako je. To je, hvala Bogu, eto, neko se setio da je... Da je nešto ime lepo radimo. Sad dobijem, 24. će da mi uruče. Na Saboru. A što ste učili? Dobro, nije. To će biti, tako da je jednostav zvaniča ko će da uruče. Drago mi je kad neko posle toga godina ipak primeti. Znači to. Da sam nešto radio. Da, i dobiješ neku satisfakciju da ipak nisi neke te godine bacio u zalud. Imaš ti satisfakcije kad napraviš koncert, pa viš tamo ko ti se dođe. Pusti, nagrade. Nagrade su posadnice. Da, nego, Aco. 5 minuta tvojih za kraj, sve smo ispitali Dašu. Postao si ti standard kad je Beogradsko proleće u pitanju. Festival kao takav i ti na njemu? Pa, da ti kažem, poziv na Beogradsko proleće sam dobio od Maje Rakovice i Naksi Radija, koji su zaista ovo jako to lijepo organizovali. Ali ja ti nisam od ljudi koji nešto idu na festivale. Pa znam, ali... Ja kažem, ja nemam pjesme. Kažu, ajde, molim te, pokuša. Ja uđem nešto u neke moje fajlove, znaš, kompi, radim pjesme. I pjesma, nije me strah. Znaš, ona mi zvuči onako malo retro. Zvuči mi festivalski. Ja pošaljem, rekao, ajde, bez obaveze, prosto da onako, da poslušate. I šalje mi Maja poruku. Svi su preslušali, pjesma im se jako dopala. I eto, u stvari, na neku njihovu sugestiju, ja im se sad zahvaljujem, sam se pojavio na tom festivalu. I da bi nagradu. Nagradu, da, za najbolju pjesmu. Ja inače, ja i mi kao bend, nikada nismo dobijali neke prve nagrade na festivalima. Čak i na Eurosongu u Moskvi dobijem ja nagradu za najbolju pjesmu, a budemo, ne znam, 7., 8., 9. Budemo 7. na Eurosongu, pa dovoljno je. Pa, ali ako kreneš sa željom da budeš prvi, to je jako poražavajući. A, da, zaboravio sam se ti u pitanju. Da. Zaboravio sam da si ti u pitanju. Tako da, svaki od tih festivala, osim tog zaista prelijepog druženja, je i prava stvar da se promoviše nova pjesma. I obzirom da mi svi, evo i Daša, radimo, u stvari, i gostujemo i na medijima, i pojavljujemo se samo rad tih pjesama. Znaš, niko od nas baš... I ne voli da ide po televizijama. Pogotovo kad je takmičenje u pitanju. Ono što hoćete pitam, u posljednjem navratu, ovde Princ od Vranje i ti ste imali neku kolaboraciju, pa nešto to trebalo da izgleda. Šta se desilo s tim? Ja, Princ je bio gost na naša dva koncerta u Sarajevu sa Filharmonijom i u Beogradu sa Filharmonijom prošle godine. I moram ti reći da je on meni onako baš jedno pravo osvježenje. Jedan dobar tenor, a ja inače kad sarađujem s ljudima gledam da su to i dobri. Dobri ljudi, jel? I on je jedan divan momak kome ja onako prognoziram zaista pravu karijeru. Imali smo obradu naše pjesme Kad poželiš i to onako dobro funkcioniše. Znaš, kad je napraviš u nekom novom svjetlu, onda se i publika polako navikava, to i voli da je slušala taj način. I još kad neko to može da izvede na vrhunskom nivou. Kada je sljedeći nastup i s tim završavamo? Da, pa mi smo ovo ljeto širom Srbije u gradovima koji mogu da podnesu, da kažem, taj program sa velikim orkestrom. Tu će biti Sombor, Zrenjanin, nisam baš siguran u rasporede. Nekoliko ti veliki koncerata, ja volim da o tome pričam. Ovim nekim malim koncertima koji se dešavaju usput, da kažem, to su redovne stvari. Da ti kažem, ti si čovjek od velikih stvari. Također i Daša, evo, posle toliko godina dobio tu nacionalnu nagradu sa idejom da ćemo i sljedeći put ponovno da pričamo o ovome. Da, evo, samo da iskoristim priliku. Daša i ja smo sarađivali 1993. godine. Mi smo pravili koncert u Sava centru i Daša je bio sa svojim legendama i svirali su neku divnu pjesmu našu onako u tom svom stilu. Znaš kako, među nama umjetnicima kad se rađa ta ideja i kad ostvarimo neku saradnju, to su u stvari stvari koje i vrijede u životu. E, a za kraj, ti si pevao svoju pesmu, idemo pesmu od Jasne Gospić za koju je Daša dobio nagradu za tekst, a mi se vidimo ponovo i sad treba Jelena... Da, čekaj, znači ide pesma Samo noć da pobjedim, jel tako, to će da ide, a
posle nas, znam, pratim situaciju, nemoj da mi čeprkaš po papirima. 18 papira po ne. Vaš omiljeni je kuvar Saša Mišić, sprema, da kažem je ovo, tradicionalna jela, domaće specijalitete na tradicionalan način. Sjajni recepti, male tajne strasti umeće donose na sofru gurmanske specijalitete koje nikoga neće ostaviti ravnodušen. To je posle nas, a pre toga... Samo da kažem nešto, da sam ja zaista veoma prijatelj i iznenađen divnom osobom Jelenom. Nisam je dugo video. Jedna zaista sjajna, lepa, pametna osoba. Koliko ti je platila, to kažeš. Ona kontam Aleksandra se oformala. Ja sam bio kod nje gost mnogo pre mnogo godina na televiziji. Da kaže! I to mi je ostalo usjećeno, zaista je bilo mi strašno žao što nisam je dugo vidio, ne znam gde. Samo ti kažem, Dašo, nekome i traume ostanu dugo usjećaju, pa ih posle romantizuju kao lepe događaje. Ali jasno mi je to. Samo se lijepe stvari pamtim. Legende u Gornjem Milanovcu sutra. Da, sutra uveče. Vi ostanite da gledate novu emisiju. Mi idemo, proživili smo ponedeljak, pa vas čekamo sutra na isto mesto. Tako je, volimo vas, prijetno. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.